Slušaj, ima nešto ti je ušima bilo. Dobar dan, dragi gledatelji, evo nalazimo se na splitskoj kultnoj plaži Bačvice. U današnjoj emisiji pričat ćemo o tome kako su se zadnjih par godina drastično promijenili muško-ženski odnosi i zašto. Lako je ljudima pričat dok i ne snimaš. Kad kreneš snimat, onda reče zašto ti mene snimaš? Neću ja to. Je li vruće sa ovim sa suncobranom? Sombrero. Što ona misli o muškarcima u Hrvatskoj, su li pristupačni? Jako zgodni. Jako zgodni? Jako zgodni muškarci. Ali ne fizički, nego ovako, psihički. Psihički jako slabi. Ma ne, šalim se. Šta ja znam? Ne znam ih toliko. A žene imaju više prava ili manje? Ja mislim da više i tako i zaslužuju. Jesu li muškarci potrebni u životu? Jesu. Mogu li žene bez muškaraca? Pa, ja i ne. Nekad ja, nekad ne. Pa zašto, zbog čega si ti tako normalna? Nama treba neko nenormalno. Ma to je bila fora, šalim se. Niste vi uopšte normalni. Dame i gospođo, laganini. Se tako kaže? Recite imali, šta mislite o situaciji na ovoj plaži? Da li je sve... Hoće li? Šta mislite o muško-ženskim odnosima? Mislite kao o muško-ženskim prijateljstvima ili šta? O odnosima. Odnosima, kad? Kad, šta je? Zapamtit ćemo mi, bro. Ti pamti nula, a da koja linija? Snima, pa možete lako samo prešapati, to je to. Oprostite, recite, kažite. Imali sve da reći? Imate riječ da reći? Imali? Ima. Dođite, brate, vlage na 3 strana. A koju vodu minja? Koju vodu minja? Koju špinu minja? Špina. Koju minja? Špina. Svako pomalo. Tako treba to. Tako treba, Kada se sredila? Nikad. Kad završim faks. Ma ja bi voljela iskreno da meni moj muž pomaže i da skuva nekad nešto, ali ako ne skuva, okej, zato što on je ipak muško. Nek naruči. Nek naruči, točno. Nek me odvede u restoran.